Miloše Nikoliću, razgovarali smo o KFE-u. Došao je trenutak, vi ste mi pre neki dan rekli da je oprema stigla i da bi trebalo da krenete da radite. Najveći deo materijala je došao, radi se o materijalu u vrednosti 260.000 evra. To je već u vodovodu i mi očekujemo možda da već krajem ove nedelje krenemo sa radovima. Fali nam još nešto, malo delova, kažem da bi počeli sa radovima, ali evidentno je, to je sada pitanje dana, i prva ulica koja će se raditi bit će Cerska ulica, dužina je negde oko 280 metara, krenut ćemo s Cerskom, a dinamika daljih radova jako je teško u ovom trenutku predvideti i mislim da će vremenska prognoza diktirati naše radove. Znači, za nas ne postoji građevinska sezona, svaki dan koji je podnošljiv koristit ćemo da radimo, i nadam se, kažem, da možemo makar Cersku i Kačinešinu ulicu ovoj godini uraditi. Samo podsjetimo, vi ste dobili da radite, da izvodite radove, a opremu je obezbedila druga firma, je tako? Kompletan materijal, naravno, na tenderu međunarodnom koji je bio je dobiven. Mi smo jedini uspeli da se izborimo od svih ovih vodovoda, ostalih, znači to je i Vranje i Leskovac. Zato sam to hteo da... Da, uspeli smo da se izborimo, da sami izvodimo radove, znači imali smo jako, jako loše iskustvo sa vodoprivrednim preduzećem iz Ćuprije i nismo hteli da dozvolimo da više niko sa strane dolazi. Kako mi održavamo ovu mrežu, sigurni smo da ćemo mi najkvalitetniji i najbolji uraditi, znači to je pre svega naš interes, a na kraju krajeva zašto bi plaćali druge kad to može da ostane stvarno. Dakle, za neki dan kreće Cerska. Upravo tako, za neki dan očekujemo, znači da radimo i u gradu, vidjet ćemo koliko će nam vreme dozvoliti, kažemo, samo je to pitanje.